Ovo je Matrix. Ja sam Neo. Ovo je lažni svet. Lažni ljudi. Ovo ništa ne postoji. Ovo je sve iluzija. Novac. Svi lažu. Ljubav i sreća i ne postoji. Sve to lažno. Prijatelji. Sve to lažno. Ništa ne postoji. Sve ovo prevara. Prevara. Svi smo prevareni. Sve ovo prevara. Iluzija. Stvarnost je na nekom drugom mestu. Ovo je Matrix. Ja sam Neo. Ovo je Matrix. Ja sam Neo. Ovo je Matrix. Ja sam Neo. Ovo je lažni svet. Lažne vrednosti. Ništa ne postoji. Ovo je lažni svet. Ništa ne postoji. Ovo je lažni svet. Ništa ne postoji. Ovo je lažni svet. Ovo je Matrix. Ovo je Matrix. Svi ste u Matrixu. Pod kontrolom nekoga koji vas kontroliše. Nema više tih vrednosti kao što su bile. Ne postoje prave vrednosti ovde. Ovo je lažno. Ništa ne postoji. Žalosno je ovde sve. Žalosno. Ovo je sve Matrix. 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 Neo. Ja sam Neo. Ovo je Matrix. Ja sam Neo. Svi lažu. Svi lažu. Svi lažu.